Posle velike pobede u Zrenjaninu, prosto smo zaslužili da Piroćanci ovde vide jedan veliki meč. Dolazi odlična ekipa Beovuka, tim sa velikom tradicijom, ozbiljan, rekao bih, ozbiljan klub, dobro organizovan, i to je prilika da ovde pred punom halom vidimo jednu utakmicu koja će imati visok nivo i u kojoj ćemo, nadam se, uspeti da ne samo pobedimo, već da pokažemo da smo vredni pozicije na kojoj smo. Tako je, očekuje nas jedna utakmica protiv jako dobre ekipe koja ove godine svojom igrom zaslužila za neko drugo mesto i sad su trenutno oni sigurno učesnici sledeće godine KLS pored Zemuna. Mi smo od njih izgubili 10 razlike tamo, nadam se da ćemo sutra, tačnije u subotu, da odigramo... Na veliku subotu. Tako je, na veliku subotu da odigramo jednu dobru utakmicu i posljednju utakmicu pred našom publikom, koja bih volao da dođe u što većem broju, da nas podrži i da jednostavno ova ekipa, na čelu sa mnom, smatram da je zaslužila da bude na trećoj poziciji na kraju sezona. Ta treća pozicija je najveći uspeh, ja bih rekao, u novijoj istoriji pirotskog sporta i pirotske košarke. Naš sekretar kluba, pošto se on trenutno bavi pisanjem monografije košarkaškog kluba, pa je malo više upućen u te stvari. Kaže da je 68. godine je posljednji put Pirot igrao kvalifikacije, kad su, ja mislim, izgubili od Bosne. Pitaj mene, gledao sam. Da, tako da je ovo stvarno jedan veliki uspeh, ali ne treba se još svoje računi, tek ima još dva kola do kraja. Bitno je da odigramo maksimalno onako kako treba protiv Beovuka i da probamo da ih pobedimo kod kuće. Naravno, druga stvar na koju ciljam, to je to, ja sve dok postoji matematika, ne odustajemo od te druge pozicije, naravno, da bude iznad 10 razlike, ali jako je bitno da pirotsku publiku i od pirotske publike se oprostimo jednom pobedom. Piroćanci su dužni, odnosno dužni su vam da dođu, da nema mesta ovde, da prepuna hala bude i da to bude prava svetkovina. Pa nadam se, video sam da vole Piroćanci košarku, vole značajne utakmice, znate i sami da postoji priča o tome da je treća pozicija možda vodi u prvu ligu, tako da i ovo i tekako ima je značajne utakmice za nas, da u slučaju pobede osiguramo to treće mesto u kola pred kraj i da jednostavno odemo na utakmicu u Srem kao treća plasirana ekipa. Imaš, da tako kažem, pun trening, svi su ovde. Da, svi su tu, svi su željni, ali ja opet kažem, čim se pojavi želja za treningom, javlja se i želja za pobedu.